Naš grad postaće zeleniji i lepši posle zajedničke akcije niških osnovaca i zaposlenih u ProKredit banci. Poruka koju su poslali svim građanima vrlo je jasna. Čuvajmo i unapređujmo životnu sredinu. Ovde smo zasađivali drveće. A šta su vam pričali u banci? Šta ste videli? Pa videli smo da se štedi energija za vodu, za zemljište i tako. Obilazili smo ProKredit banku i sadili smo drva. A šta su vam pokazali u banci? Pa pokazali smo se kako se štedi energija na sijalici. I koliko ste stabala posadili ovde? Dva. ProKredit banka svakodnevno je posvećena zaštiti životne sredine i godinama konstantno ulaže u projekte usmerene na unapređenje energetske efikasnosti i upotrebi obnovljivih izvora energije u Srbiji. Sadnjom stabala platana i otvaranjem svoje zelene regionalne ekspoziture, prve ovakve vrste u Nišu, banka pokazuje spremnost za unapređenje ekološke svesti i pruža primer drugim društveno odgovornim preduzećima da krenu njenim stopama. Sama akcija je organizana tako da smo želeli da pozovemo decu, budući da će same sadnice, sama stabla ostati kao nasleđe njima i budućim pokoljenjima, tako da smo želeli njih da uključimo u celu akciju. Nakon sadnje stabla smo decu proveli kroz ekspozituru da bi im pokazali elemente naše energetske efikasne zgrade. Stabla platana koje su danas posađena predstavljaju investiciju za budućnost i ostaće kao nasleđe našim budućim naraštajima. Zaključak je učesnika ovog zajedničkog projekta niških osnovaca i zaposlenih u ProKredit banci.